Način trošenja novca u Domu kulture i ostalim ustanovama kulture i angažovanje 5 marketinških agencija i agencija za konsulting u poslovima ovih ustanova teme su u konferenciji za medije Liste Pirot protiv nasilja. Mi sumnjamo da je reč o zloupotrebi budžetskog novca, rekao je na konferenciji Čedica Đunić, kandidat za odbornika Liste Pirot protiv nasilja. Smatram da postoji određeni model kako se angažuje konstantno istih 5 agencija, 4 iz Pirota i 1 iz Niša, kaže Đunić i dodaje. Smatram da je problem to što su agencije uopšte angažovane. Jer mi kao grad već plaćamo ljude koji se bave tim poslom. Zbog čega bismo angažovali neke agencije ako imamo zapošljene ljude koji su studirali, kojima je to profesija? Zašto dva puta plaćamo jedno isto? Mi čak vređamo te ljude kojima je to profesija, mi njih degradiramo, oni taj posao ne znaju da rade, angažujemo agenciju. Da li je ta agencija dovoljno kredibilna, da li su ti ljudi profesionalci za taj posao, ja sumljam u to. Ja sumljam u to, a evo neka me trenutna, odnosno bivša vlast, demantuje. Ja ih pozivam da me demantuju, ali čisto sumljam da neko ko otvori neku agenciju ad hoc, da je školovaniji i obrazovaniji od ljudi iz te oblasti. Znači ovo je primjer nedomaćinskog poslovanja, ovo što sam ja vama prezentovao i ovo je nenamensko trošenje novca. Od prihoda mi ovde pravimo rashode, ne mi, nego ljudi na kojima leži odgovornost, ljudi iz bivše vlasti, iz lokalne samouprave. Ako Vladan Vasić u svojim izjavama stavlja znak jednakosti između lokalne samouprave i direktora Miška Ćirića iz Doma kulture i kaže to je isto, pa ja smatram da je isto. I jednako treba da podnesu odgovornost za to na izborima. Đunić naglašava da ovim treba da se pozabave nadležni organi. Ja mislim da ovim treba da se pozabave i istražni organi, ali to je neki moj subjektivni osjećaj. Možda se i varam, nisam pravnik po profesiji, ja sam neki eto političar, ali možda bi bilo dobro da se i pravnici ovim bave, možda privredni kriminal. Sad nagađam, nisam stručan, ograđujem se, ali mislim da ovo građani Pirota, ceo ovaj materijal, treba da imaju dostupnim, da situaciju sagledaju na pravi način i da nedomaćinsko poslovanje lokalne samouprave kazne na predstojećim izborima. Đunić kao predstavnik ove liste najavljuje da će se njihov pravni tim pozabaviti ovim problemom. A mi ćemo definitivno da se bavimo time, definitivno će se naš pravni tim baviti time, definitivno će se baviti organi koji istražuju sve ove stvari time. Znači, tu pogađanja biti neće. Ako je neko očekivao da bude aboliran od odgovornosti samo zbog toga što je 20 godina na vlasti i ako očekuje da neko ne proveri nakon njega sve njegove poslove, pa taj neko koji je očekivao aboliciju od odgovornosti se prevario. Sve će biti provereno. Kandidat za odbornika ove liste, dr. Žarko Todorović, najavljuje da će na jednoj od narednih konferencija za medije javnosti biti prezentovani detalji krivične osuđujuće presude o izbornoj krađi.